Više od 50 kompanija do sada je bilo uključeno u program obuka na radnom mestu, a više od 70% polaznika je posle obuke ostalo da radi u kompanijama. Cilj samog projekta, odnosno samih obuka, jeste da se mladi, odnosno kandidati generalno obuče za to radno mesto i ostanu da rade u kompaniji gde su se obučili. Interesovanje nezaposlenih, ali i poslodavaca omogućava i kontinuitet ove usluge u Job Info centru. Nedavno su završene obuke u dve kompanije. Što se tiče Pirota, završene su obuke za CNC operatere kao i operatere u oblasti osiguranja. To su 4 kandidata koji su uspešno završili obuku, završena je završna evaluacija i sada su, da kažem, spremni za tržište rada i zapošljavanje. Kandidatima je ponuđen posao, neki su prihvatili, neki su dobili kasnije bolje ponude, tako da, kažemo, to je sa druge strane opet zavisilo i od njih, ne samo od poslodavca. Pri kraju je dodaje i obuka za CNC operatere i agente prodaje u jednoj kompaniji. Sledi još nekoliko obuka u Pirotu, ali i Nišu, za po 10 polaznika. U dve niške kompanije i jedna u pirotskoj kompaniji ŽLB, tu su, što se tiče samog Pirota, u pitanju CNC operateri i bravari. Tu je ukupno 10 polaznika. Mi smo primarnu selekciju izvršili, poslali spisak poslodavcu, tako da u suštini kandidati i dalje mogu da se prijave, da ih stavimo na taj rezervni spisak ukoliko bude bilo potrebe za još nekog kandidata ili ukoliko kandidati koji smo poslali nisu, da kažemo, skroz odgovarajući samom poslodavcu. Sa kompanijom u Nišu stvarno isto imamo dobru saradnju. Trenutno su, da kažemo, predselekcije kandidata za dve kompanije, Harder Digital Sova i kompanija Moonstruck. Ovo je samo jedna od usluga u Pirotskom Job Info centru koja se realizuje kroz program Znanjem do posla.